Neki vrtići sutra neće raditi, uprkos, kako tvrde, velikim pritiscima na terenu od poslodavaca i direktora. Samostalni sindikat predškolskog vaspitanja i obrazovanja Srbije organizuje štrajk upozorenja od 7 do 8 časova i to zbog malih plata. Njihov zahtev ostaje 21% veće plate za sve. Oni koji vaspitavaju i uče stariju decu ne odustaju od štrajka najavljenog za 1. novembar. Ali sutra u vladi nastavljaju pregovore sa premijerom Vučevićem. I tu su plate na dnevnom redu, ali i bezbednost. Može li se školstvo popraviti kad se u njega ulaže ispod evropskog proseka i svako malo se reformiše? Jelena Kikić. Od obdaništa do fakulteta sve je u rukama države, a nema vlasti koja nije obećala da će joj obrazovanje biti prioritet i svaka je započela reformu posle koje je bila neophodna nova, pa tako decenijama. Ovo sad ću vam pročitati jedan insert iz ekspozea predsjednika vlade Srbije Aleksandra Vučića 27. aprila 2014. Jer prosto hoću da naglasim, kad govorimo o obrazovanju, tu su, meni su dve reči nespojive, odnosno spojive i apsolutno vezane za obrazovanje, to je odgovornost za izgovorenu reč i čestitost. I ako toga nema u obrazovanju, mislim, sva struka će, mislim, pasti. I evo, ako dozvolite, imajte strpljenja, mali inset. Ova vlada će pokušati da reformiše obrazovni sistem. Da li znate da je svaki treći đak u Srbiji funkcionalno nepismen? Sad, ako znate najnovije podatke, mi smo i dalje, ako nismo i malo i dalje otišli, da je veći udeo od jedne trećine đaka u Srbiji funkcionalno nepismeno. Kaže, nama će obrazovanje biti na prvo mesto. Znanje je temelj od koje krećemo da gradimo našu zajedničku kuću, našu novu Srbiju. Bolju Srbiju, Srbija koja zna. Mi moramo našu decu da naučimo pre svega da pravilno razmišljaju. Kada to nauče, naučili su najvažniju lekciju. 10 godina kasnije, đaci su i dalje funkcionalno nepismeni. Srednja škola i dalje nije obavezna. Prosvetari imaju plate ispod republičkog proseka. Nasilje u školama dovedeno je do ekstrema. Autonomiju univerziteta država kontroliše preko novca, zabrane zapošljavanja i izmena zakona posle kojih je samo porastao broj ljudi koje delegira u rukovodeća tela fakulteta. Čak i izbor za studentski parlament postaje pitanje moći i vlasti. Pa pokažite se, što se krijete? Imamo i psa tragača. Kakva sramota. O, dobro. Beži. Obrazovni sistem održavaju ljudi koji u njemu rade i kojima je do njega stalo. Drugima je samo zgodna tema za govore i obećanja. Stiče se utisak da se čini sve u suprotnom, da se on oslabi, degradira i da se nastavlja sa pričom o takozvanoj kvazi eliti i da se znanju da neki negativni predznak, sem ako to nije korisno za neke situacije, kao što je u debatama vezano za litijum ili vezano za uspehe IT-a ili ako je neki univerzitet dobro rangiran, onda je odjedanput to znanje postaje korisno jer je u funkciji potrebe vladajuće stranke. Mi smo trenutno društvo koje po svom kulturnom, vrednosnom, civilizacijskom nivou zaslužuje ovakvo obrazovanje. Takvog ima ga jer ga takvog zaslužuje. Ne kažem, nije ovo defetizam, ovo je samo pesimizam. Ali je defetizam, znači mi možemo, evo kažem, nema šanse da ako želimo da za godinu dana ne promenimo programe i neke stvari ili rasteretimo nastavnike, i decu i nastavnike. Ali teško u ambijentu u kojoj i vlast, sve političke snage sa svojim biračima komuniciraju samo putem populizma i zastrašivanja. U tome nema ničeg rečima i slovima prosvetiteljskog. I dalje se nižu strategije, pravilnici, uvode novi predmeti, održavaju seminari i radionice. Znanja kako poboljšati ne manjka, ali volja onih koji donose odluke i dalje izostaje. Pa ne možete vi đaku kazati znanje je kapital najveći, a on na delu u praksi vidi da onaj koji ima malo onaj drugi kapital, novac u rukama, kupuje diplomu. Ne možete vi đaku reći budi pošten, nemoj prepisivati, a on na delu u svom društvu, nije taj đak glup, on vidi,
plagijatore i prepisivače kako zauzimaju ključna mesta u ovoj državi. Čini mi se za veće reforme i promene potrebne su u obrazovanju političke promene. Kad se oni dogoditi, to je dosta neizvesno. Odnosi snaga su još uvek takvi da to nije baš na vidiku. Ja mislim da treba zaista da trudimo se da u postojećim okvirima nešto promenimo, bilo na taj način što ćemo, dakle, unaprediti kvalitet nastave, povezati se sa institucijama iz sveta, a ponekad verovatno i kroz štrajkove tražiti da se poboljša položaj u obrazovanju i taj pritisak može da ostvari neki rezultat. Srbija tek malo više od 3% svog bruto dohotka izdvaja za obrazovanje. Manje od nje samo Albanija i Rumunija. Na nivou Evropske unije prosek je 5%. A bez novca teško da može da se isplanira i realizuje bilo šta, kamoli reforma obrazovanja. Novac je važan zato što nas on usmerava. I dakle, mi kada prijemamo platu iz budžeta, mi iz toga čitamo šta država hoće da mi radimo. I novac je važan zato što nas ograničava da radimo ozbiljnije poteze, ali mislim da i u ovoj situaciji postoji dovoljno prostora da se preraspodele sredstva ili da se nađe podrška bilo od međunarodnih donatora ili iz privatnih izvora da se prave neke promene. Mislim da ne možemo samo da gledamo na državu i da očekujemo da nam država da rešenje, između ostalo što sada znamo da državi mi nismo prioritet. Novo merenje dometa školskog sistema u Srbiji stiže u novembru kada se očekuju rezultati poslednjeg PISA testiranja. Pre ocenjivanja funkcionalne pismenosti đaka procenjivaće se strpljenje i odlučnost njihovih nastavnika na štrajku zakazanom za 1. novembar. Jelena Kikić, Televizija Nova.